Emisija 15 minuta danas je u Surdulici gde su upravo završene protestne šetnje građana koji se bore za čist vazduh. Kažu, fabrika Knauf zagađuje njihovu životnu sredinu. Kako izgleda ta borba i da li institucije brinu o zdravlju građana, reći će nam naš današnji gost Stojan Ivković, jedan od osnivača neformalnog udruženja Udahni duboko. Dobar dan Stojane, kao što sam već rekla, upravo su završene protestne šetnje. One nisu prve, zbog čega ponovo šetate i kakvi su vaši utisci? Dobar dan Tamara, dobar dan vama i vašim gledalcima. Tako je, ove šetnje nisu prve. Prve šetnje su bile 2019. godine nakon jednog akcidenta koji se dogodio u fabrici Knauf. Nakon toga bilo je par šetnji i sastanka koji je prouzrokovan nakon tih šetnji. Na tom sastanku firma Knauf obećala je da će učiniti neke ustupke i da će promeniti svoj način proizvodnje. Međutim, od svih obećanja nije bilo ništa, pa smo se ponovo odlučili da krenemo u protestne šetnje. Kakvi su vaši utisci? Što se tiče današnjeg protesta, moji utisci su pozitivni. Odazvao se veliki broj građana. Izneli smo svoje zahteve fabrici Knauf i ja verujem da će i reakcije nakon našeg protesta biti pozitivne. Ajde da se vratimo na početak. Vi ste prvo putem društvenih mreža ukazali na ovaj problem. Kasnije su sledili neke druge akcije, ali šta je bila prvobitna ideja? Za šta se borite? Pa, ako bi se vratili na sam početak, firma Knauf u Surdulici posluje formalno još od 2008. godine. Tek 2017. se javila prva inicijativa za izmeštanje fabrike putem peticije. Peticija je bila javna, potpisivali su je građani Surdulice i skupili smo oko 6.000 potpisa. Međutim, ni toliki broj potpisa nije bio dovoljan da se fabrika izmesti i sledeća akcija nakon te neuspešne peticije je bila protestna šetnja 2019. Dakle, pomenuli ste peticiju, pomenuli ste i same proteste. Nakon toga vi ste imali u par navrata i sastanke sa predstavnicima opštine i predstavnicima Knaufa. Da li je tada postignut neki dogovor? Tako je, zaboravio sam da napomenem, osim protestnih šetnji održavane su i tribine na kojima su gostovali stručnjaci iz Surdulice, ali i iz Srbije. Izdvojio bih doktora Aleka Rakčića, našeg poznatog onkologa koji je prisustvovao jednoj javnoj tribini u Surdulici. Što se tiče sastanaka sa predstavnicima fabrike Knauf, održan je samo jedan formalni sastanak u Skupštini grada na poziv opštine Surdulica, odnosno opštinskog rukovodstva. Mi smo se sastali sa predstavnicima firme Knauf i na tom sastanku smo mi izneli naše probleme. Firma Knauf je takođe iznela neke svoje stavove i zajedno sa opštinom izneli su predloge kako bi naši zahtevi, odnosno problemi, mogli da se reše. Kao što sam već napomenuo, nakon tog sastanka oni nisu ispunili ni jedno od svojih obećanja, a evo, izdvojio bih da su obećali da će ukloniti otpadno brdo. Ne samo što ga nisu uklonili, oni su nastavili da odlažu otpadne materijale u krugu fabrike. Takođe, obećali su smanjenje proizvodnje, a oni kupuju zemljište da bi povećali proizvodni pogon. Obećali su da će podići dimnjak kako bi struja vetrova mogla da raznese te čestice dalje, što je skroz nelogičan predlog, jer nebitno je da li će pasti na jednom delu grada ili drugom, svakako će zagađenje ostati isto. I eto, sve to navelo nas je da sad, nakon situacije sa COVID-om koja je malo odložila naše protestne šetnje, ponovo krenemo u akciju. Jeste tada izneli neke zahteve? Pa mi smo konkretno izneli zahteve za izmeštanje fabrike. Znači, ponovili smo zahteve koji su bili u peticiji iz 2017. Oni, naravno, to nisu prihvatili. Da li imate podršku opštine? Mi smo razgovarali sa građanima i oni tvrde da se godinama unazad žale na rad fabrike i da niko ne reaguje. Ponovit ću pitanje, da li imate podršku opštine i kome ste se sve do sada obraćali? Što se tiče podrške opštine,
U početku protesta verujem da smo imali, jer su i neki ljudi koji rade u opštinskom rukovodstvu javno podržali naše proteste, podržali su peticiju, svi opštinski rukovodioci su bili potpisnici peticije, međutim, nakon tog sastanka 2019. Sklopljen je dogovor između firme Knauf i opštine da firma Knauf učini određene vrste donacija kako bi opština njima učinila te ustupke da oni i dalje neometano rade. Ja ne kažem ništa što firma Knauf i opština nisu potpisali, nije loše, ali nije dovoljno za rešenje našeg problema. Poslednja u nizu akcija je sadnja tih 300 sadnica na putu ka Belom polju, koja apsolutno ne doprinosi ničemu, niti zdravlju, niti kvalitetu vazduha, a eto, to je po njima neko rešenje da fabrika može i dalje da nastavi, tako da ne, nismo imali podršku opštine, niti bilo kojih drugih nadležnih institucija. A na drugo pitanje bih odgovorio, mi smo pisali i Ministarstvu za zaštitu životne sredine, i lekarskim komorama, i drugim ministarstvima, međutim, odgovora i razumevanja za naš problem nije bilo. Opština vrši merenje kvartalno, Knauf vrši merenja tako što plati privatne firme, izdvojio bih Astrolab, koja je takođe bila na sastanku u opštini, i ja verujem, nemam dokaza, ali verujem da je tako da oni smanje proizvodnju kada te firme dođu da vrše merenja, i onda su ta merenja skroz različita od onih koje je vršila opština. I opštinski rukovodioci su to znali i znaju i danas da su merenja koja oni rade skroz drugačije od onih koje radi Knauf, ali ništa nisu poduzeli da to spreče. Da, oni su javno govorili o tome. Tako je. Sadašnja predsjednica opštine je o tome govorila. Nedavno se dogodio akcident u fabrici, i to je uznemirilo građane, ljudi su to šerovali po društvenim mrežama. Mi smo tada razgovarali sa predsjednicom opštine, gde je ona rekla da će na narednoj sednici Skupštine opštine zatražiti odnosno predložiti odbornicima proglašenje stanja ugroženosti životne sredine. Do toga nije došlo, kako to komentarišete? Pa da, samo nekoliko dana nakon svečane sadnje tih sadnica koje je donirao Knauf, baš na Svetog Vasilija, 12. maja, došlo je do velikog akcidenta u fabrici Knauf. Gust oblak crnog dima nadvio se nad Surdulicom i verujem da je veliki broj građana bio uplašen. Delile su se fotografije i snimci po društvenim mrežama. Međutim, odgovora na pitanja zašto se to desilo, ko je krivac, da li je Knauf funkcionisan, nije bilo. Oni i dalje neometano rade i za taj akcident niko nije odgovarao. Rekli ste da niko od naših nadležnih nije reagovao. Vaš slučaj je stigao i do Francuske. Vas su posjetila Francuska ekološka udruženja. Kako je došlo do toga? Tako je, u gradu Illange u Francuskoj postoji takođe fabrika Knauf koja tamo posluje. Građani Illangea su se udružili i na sličan način protestovali kao i mi ovde. Jedan od osnivača tog udruženja Stop Knauf Illange, gospodin Guy Vignard, bio je u poseti našem gradu 2019. godine, kada smo ga ugostili, proveo je ovde par dana sa svojom delegacijom. Ta delegacija iz Francuske je nama ukazala koji su njihovi problemi, dala nam je predloge za konkretna rešenja. Čak su pitali da li su nam potrebne neke vrste donacija kako bi pomogli našu organizaciju. Mi smo im se zahvalili na pomoći i na kraju su nam čak simbolično poklonili i bedževe i neke transparente koje mi sa zadovoljstvom i danas nosimo na protestima. A neki od članova vašeg udruženja su i ekolozi. Šta oni kažu? Kakve su to materije? Da li su štetne? Kako one utiču na ljude? Tako je, ja bih iz našeg udruženja izdvojio doktorku Mirjanu Anđelković, koja je zaštitno lice naših protesta. Ona je bila, iako je u poodmaklim godinama, na svim protestnim šetnjama. Trenutno je na službenom zadatku protiv Rio Tinta i zauzeta je u tim borbama tamo, pa nije mogla da nas podrži fizički ovde. Ona je više puta zajedno sa doktorkom Danicom Grujičić i onkologom Alekom Račićem govorila o problemu Surdulice i ona je najzaslužnija što se za naš problem čulo u čitavoj državi. I šta ona kaže?
Pa ona kaže da Knauf ispušta čestice koje su kancerogene i koje negativno utiču na zdravlje ljudi. Izdvojio bih fenol, amonijak i formaldehid. To su opasne čestice koje definitivno mogu da izazovu maligna oboljenja i probleme kod zdravlja ljudi. U Evropskoj uniji su te čestice izbačene iz proizvodnje ili su svedene na minimum, zbog čega je jedan od naših zahteva danas bio baš taj da se fenol izbaci iz proizvodnje i da se pređe na tu ekoproizvodnju. Malo pre kada ste se obraćali građanima, pomenuli ste da je u porastu broj obolelih od raka, da li možete to da ponovite? Pa na sajtu Zdravstvenog centra Surdulice je postojao taj podatak i taj podatak može da se dobije preko informacije od javnog značaja. Dakle, svaki građanin može Zdravstvenom centru da uputi poziv koliko je obolelih ljudi od kancerogenih bolesti, odnosno karcinomu u Surdulici u periodu od 2010. do 2020. godine i vidjet ćete kako taj broj u kontinuitetu raste do današnjeg dana. Mi ne možemo da tvrdimo da je samo firma Knauf uzrok toga, ali sumnjamo da ona ima veliki uticaj na oboljenje građana. Fabrika Knauf se nalazi u samom centru naselja. Ako se ne varam, oko nje su dve srednje škole, jedna osnovna škola, kuće, zgrade, ljudi koji tu žive. Dom učenika srednjih škola je takođe u neposrednoj blizini. Šta vam građani kažu? Kako to utiče na njihov kvalitet života? Pa građani su svesni problema koji imamo. Građani su kroz ove proteste izrazili svoje nezadovoljstvo, međutim, mogli ste danas i da vidite da veliki broj njih nije izašao na proteste. Ja verujem da je to iz straha, jer su opstrukcije bile velike. Neko stoji iza firme Knauf i neko je tim ljudima rekao da danas ne izađu na proteste. Sve dok građani budu mislili da im je materijalna egzistencija, to jest taj posao koji imaju, bitnije od zdravlja njihove dece, naši protesti neće da uspiju. Znači, mora svest kod ljudi da se promeni, da oni izađu na proteste, da se borimo za ovu stvar i onda možemo nešto stvarno da učinimo. Pomenuli ste tu materijalnu egzistenciju. Šta bi bilo sa ljudima koji tu rade? Neki ljudi žive od toga? Pa konkretno, veliki broj, ne mogu kažem veliki broj, jer firma Knauf zapošljava negde oko 70 ljudi, ali određeni broj njihovih radnika je baš iz Belog Polja i to je inače mesto u kome se nalazi firma Knauf i verujem da oni na taj način sprečavaju te ljude da direktno izađu i podrže naše proteste. Srbija ima jasne zakone koji se tiču zaštite životne sredine, a takođe ima institucije koje bi trebalo da taj zakon sprovode i da kontrolišu u ovom slučaju rad fabrike. Problem se ne rešava, ljudi se žale i niko ne reaguje. Čiji interesi se u ovom slučaju štite? Da li interesi fabrike ili interesi građana? Šta je vaše mišljenje? Pa, nažalost, interesi strane firme, u ovom slučaju nemačke firme Knauf, jer očigledno je da ministarstvo koje je dalo njima dozvolu za rad ne želi da učini ništa po ovom slučaju, u slučaju ovog problema, iz razloga jer fabrika zapošljava ljude i nemački je gigant, pa eto, verovatno zbog toga ministarstvo i ljudi koji su nadležni za ove probleme štite interese fabrike, a ne interese svojih građana. Da li ste zabrinuti? Pa naravno da jesmo, jer iako su ta njihova merenja pokazuju da zagađenje postoji, ali je zagađenje u granicama normale. Mi ne želimo da prihvatimo da zagađenje bude u granicama normale, jer su u tom zagađenju su uključene kancerogene čestice koje su opasne po život. I one su opasne čak i ako su u malim količinama, naročito ako su konstantno prisutne kao što je to slučaj u fabrici Knauf. I za kraj, iznali ste zahteve koji su upućeni fabrici Knauf. Šta očekujete i šta će biti vaši dalji koraci? Pa evo, pošto je kraj, voleo bih da napomenem da mi nećemo da naše sugrađane ostavimo bez posla, jer bismo na taj način ugrozili njihovu egzistenciju, a upravo je to nešto na šta se firma Knauf najviše vadi. Ona te ljude
okreće protiv nas, protiv svojih građana, a mi se u stvari borimo i za zdravlje njihove dece i za sve druge za svu drugu surduličku decu. I naš konkretan predlog je dislokacija fabrike, odnosno premeštanje na drugu lokaciju, to nam je krajnji cilj i verujem da ti ljudi mogu da putuju do posla i tamo, ali na ono mesto gde fabrika neće da ugrožava životnu sredinu. Uh-huh. A šta su bili još vaši zahtevi? Pa naši zahtevi su bili da firma Knauf finansira izgradnju merne stanice kako bi građani Surdulice u svakom trenutku mogli da imaju uvid u stepen zagađenosti vazduha u Surdulici. Takođe, naš zahtev je bio uklanjanje otpadnog brda u nekom razumnom roku od 6 meseci, a ne u roku od 5 godina koji su oni tražili, pa su sad povećali to na 7 godina, jer su to obećanje dali 2019. Dalje, naš zahtev je bio da oni smanje kapacitet proizvodnje, a ne da proširuju, da kupuju zemljišta. I na kraju smo kao jedan od bitnih zahteva stavili da firma Knauf osnuje jedan fond kako bi mogla da finansira decu koja su obolela od raka u Surdulici i okolini. Da li se nadate da će neki od zahteva biti ispunjeni? Pa iskreno se nadamo da nemamo nadu i veru, mi ne bi ni kretali ove proteste. Nadamo se da razumevanje ima i sa druge strane. Pregovarat ćemo sa njima, verujemo da možemo da nađemo kompromis, a na kraju, ako do tog kompromisa ne dođe, mi od našeg zahteva sigurno nećemo odustati. Stojane, hvala vam što ste govorili za Južne vesti. Hvala vama. Vama hvala što ste pratili emisiju 15 minuta. Moje ime je Tamara Todorović.